U vremenu nevolje sebe i sve svoje predajmo u ruke Gospodnje. Svakoga od nas će pre ili kasnije snaći nevolje i teškoće životne. Niko to od ljudi nije izbegao. Kada nas to snađe, nećemo znati šta da radimo. Naše srce će biti u nedoumici. Nećemo tada znati imamo li snage da izdržimo iskušenja koja su nas našla ili ne. I bez toga imamo već dovoljno teško životno breme koje jedva nosimo. Šta tada da radimo? Najbolje je da postupimo onako kako je savjetovao starac Sofroni iz Eseksa, kada je rekao da u trenucima iskušenja Bog ćuti i mi ćutimo. Šta to znači? To znači da treba da predamo sebe i sav svoj život u ruke Božije. Nismo u stanju da izađemo na kraj sa nevoljom u kojoj smo. Onda prepustimo sve Bogu i naoružajmo se trpljenjem i molitvom. Za to se i molimo na svakoj liturgiji, sami sebe, jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Sami sebe, sva naša dela, sav svoj život predajmo u ruke Hristove, da nas On vodi, da nas On štiti, da nam pomaže da nađemo duhovni mir, da prestanemo da vodimo rat jedni protiv drugih i u krajnjem ishodu protiv samoga Boga. Zašto se sve ovo događa baš meni? Čime sam ja to zaslužio? Čemu toliko problema, teškoća, muka u životu? Zašto mi ništa ne polazi za rukom? Dokle će ovako? Ko to može izdržati? To su pitanja koje se spontano roje u duši stradajućeg čoveka. To je sasvim ljudski. Međutim, na sva ta pitanja nema odgovora, makar ne onakvog kakav bismo mi želeli. Bog na ta naša pitanja odgovara svojim ćutanjem, da bismo sebe i sve svoje predali u njegove ruke, da bismo našli unutrašnji mir. I tek ćemo u tišini tog mira čuti Božji odgovor na svako naše pitanje. Tek tada ćemo shvatiti zašto nam se dešava sve to što nam se dešava u našem životu.